Ko ti si mnogo grešila tekst za nekoga ko je došao na šou i pretpostavljam da ti ovo mnogo znači, al' tako? Da. Ajde, otpevi mi taj refren još jednom, molim te, pošto baš dobro si počela i stala si, ne možeš tako. Ajde da vidimo. Taj refren otpevaj. Kad ne umem, tad ne umem baš ništa više. Kad ne mogu, tek kad ne mogu, kad ne mogu baš ništa više. Kad je život teži, beži dalje. Kad je... Nisam znala ni gde je strofa, ni gde je refren, nisam znala ništa.